Ja želim da izrazim reči dobrodošlice našim gostima iz Kine I reči zahvalnosti gospodinu Darku Mariću na ostvarenoj saradnji. Nama je drago da smo došli do nekog malog cilja koji ćemo vjerojatno proširiti u narednom periodu, a to je da Pirot učinimo malo internacionalnijim kada je u pitanju fudbal I da kroz te fudbalske veze omogućimo I stvaranje drugih ekonomskih I političkih veza u ovom slučaju sa Kinom. Možda to deluje pretenciozno, ali to je neki cilj koji smo postavili još od ranije, a sada polako vidimo I konture ostvarenja toga, dakle da Pirot bude sportsko-turistički rekreativni centar ovog dela Srbije I ja se nadam da ćemo mi u Pirotu ostaviti dobar utisak. Momcima iz Kine želim prijatan boravak u gradu, želim im prijatne dane na fudbalskim terenima Radničkog I nadam se da su ispunili očekivanja kada su dolazili I kada su došli u naš grad. I meni prvi put kada je Darko predložio da kineski fudbaleri borave u Pirotu, bilo mi je malo čudno I šta je cilj I kako Pirot, ali nisu oni došli tek tako, dakle dolazila je prethodnica, sagledavali su I prostorne I infrastrukturalne mogućnosti Pirota, uticalo na to I izgled grada I stanje fudbalskih terena I fudbalska škola I oni su krenuli u jednu veliku ekspanziju fudbala I posle možda I većih fudbalskih zemalja, ne već, možda nego sigurno većih fudbalskih zemalja kao što je, ne znam, Španija, Portugal, Holandija, došlo je na red Srbija I mi smo srećni što se to u Pirotu realizuje ova priča. Sa, naravno, mogućnostima da bude mnogo veća I mnogo ozbiljnija I tako treba pristupiti I sa aspekta gradske uprave I sa aspekta sportskog kluba Radnička.